čekaj, ovaj, da se ja namučim, a? Na mesi se lepo vrati. Aj, čekaj, sam urla ovaj. Ajde, ja ti kažem ti on. Ti udri, a? Može? Pa, ajde, ajde, reći danas. Ajde, daj. Ide! Bara oči da mi... Što si ti smeš? Fucking motherfucker! Da si budeo vas! Skidaj to s aparata, nemoj izgore, nemoj izgore. Ne, ne, ne možeš. Sorry. Kako dobro stavljeno. Ne, dobro što sam batalio da snimam, razumeš? Gde se grudi, junački. Brate, ko da ti neko pišao po majicu. Kako si rešio? Ja, šta ćemo da radimo pred pižu?